Dobro veče, Beograde. Večera su Klaspeđe, je li tako? Tako, krenuo smo, sad ćemo da radimo naše goste. Dejan Pantelić. Dobro veče. Dobro veče, drago nam je što ste s nama. Suzana Šovaković-Savić. Dobro veče. I Nada Pavlović. Dobroveče. Grupa Kral, Dragan Ristić i ekipa, dobroveče. Htela sam da pozdravim gledalci moje omiljene televizije. A, i moje, moja. Dobro. Pa dobro, ja ne mogu samo da kažem... Moli, dva, jedan. Ja se izvinjam, ali ne mogu samo da kažem moje omiljene televizije. A, ne, možete se svatom. Dobro, moja omiljena gradska televizija. Studio B, jeste, i to je. To smo gledani od vas, nacionalni, to je drugo pitanje. Samo izraz tema. Ti biste druga tema. Nema. A večeras tema emisije Koliko smo humani. I kada smo pre par nedelja radili emisiju i gostovalo nam je Kal, mi smo se dogovorili da se vidimo onog datuma kada mi kažemo i kada ćemo pokrenuti pitanje toga koliko smo humani. I hvala vam što ste večeras ponovo ovde sa nama i što ste održali reči. Nismo morali da se dogovaramo nešto posebno u međuvremenu. Radi se o pomoći svratištima za decu i odrasle, a ne samo o tome. Radi se o tome koliko nađemo vremena od čitavog našeg ovog života i borbe za život da išta učinimo bilo kome, a pre nego što krenemo sa razgovorom. Draga Ristić i Grupa Kao. Jeste, i da vam kažemo, budite sa nama iz te emisije kada je gostovao Kal. Još neko je sa nama na jednoj tajnoj lokaciji. Takođe dogovor i gospodin koji je to ispoštovao i zaista napravio mesto u svom kalendaru, a sada je pred Novu godinu i vrlo je teško poštovati dogovore. On je u tome uspeo. Ostanite da vidite ko su večeras na...
Mene je samo, malo pre smo pričali, pre početka emisije, gde gostuju, odnosno gde pevaju za Novu godinu, odgovor je bio samo glavom levo-desno, kao kućence ono u Fiatu 1300 kad se onako šeta levo-desno. Tako da šteta, ali naravno bit će tu posla, tako da nema nikakve problema, jel da? Nisu oni za jednu noć. Nema, nema. Dragane, tebi preostaje samo da se ne uobracite posle ovakvih komentara. Ja zaista tebi više ništa dodao što se tiče. Dobro, dobro. Lepo. Nije loše pevati, jel tako? Ko peva zlo ne misli. Tako je. E sad, kada je reč o džezu, šta bi to bilo danas, moderni džez? Vas pitam. Šta bi bilo danas? Da, to. Šta ćemo slušati danas? Da. Pa ne znam šta režija pusti, a dadok neki materijal, nemam bog zna šta, snimljeno, jel? Šteta velika. Mi ćemo snimati prva. Nije šteta. To je moj izbor. Ja volim da pevam uživo. A gde je prva pesma snimljena? Pa, uživo. Na Studiju B, tako? A, tako je. Jao, bravo, bravo. Ne, pa vi imate divu. Mi smo se raspitali. Tako je, tako je. Prvi šlager koji sam ja snimila je na Studiju B, jeste. Tako smo mi ozbiljna izdavačka kuća. Bravo, bravo, našli ste me. Pesma se zvala... E, sad nismo krali, pa nas drugi pretekli. Šali se. Tu pesmu nemamo večeras. Dragi najdraži, zamislim. Ali bismo mogli malo da čujemo. Ne verujem. Pa to je, mislim, ne znam da li je imate još uvek. Ja imam za uspomenu, ono, znate, vitrina, familija, za familiju. Sećate kako ide pesma? Kako ide? Od vas malo bar. Jao, ne znam. Par sekundi. Par sekundi. Dragi, dragi, najdraži, najdraži. I tako, nemam pojma. Pa znate, kad je to bilo? 1903. To je bila teška godina za nas isto. Ja bih odmah pitao ko je te stvari dragi i ko je te najdraži. Te godine bio. Ja bih to pitao. Ja se izvinjam, ali ja bih to pitao. Pa deki, da vam kažem... 1903. smo također izgubili evropsku perspektivu, ali tako? Uvek ima najdražih. Zamislite živjeti bez ljubavi, pa to je strašno. Nikako. To nije to. Taman posla da nema najdražih. Bravo. A ima i dražih i najdražih, je tako ili sam? Ima dragi, dragi, najdražih. Jeste. Suzana, kad pogledamo operski ovako to sve. Sad ćemo da uozbiljimo stvar. Kako bi zvučala ta džez opera ili ovako nešto u skalu? Jel bi mogli da pratite ovaj njihovo? Da, kako da ne. Pa kažem, kada naprave svetski hit, ja pevam vokale. Ja sam ovo čuo, zapamtio. Stvar je završena. Samo je pitanje na kom jeziku. Nije problem, pošto kombinovat ćemo. Kao i vi ste pravo, jel? To je svojstveno za nas. Mi otpemo celu ulogu, ne znam, na francuskom, ruskom, engleskom, nije bitno. Italijanskom. Nije važno da znamo te jezike, ili tako? Naučit ću ja, to nije problem. Svaka čast. Znamo, Peđa, znamo. Znam, ja to, ja se malo šalim. Gada sam ja. E, neki, da te pitam... Često se radi ozbiljno. Ozbiljno se radi. Da bude preteraš. Ne, ne, ja pokušam nekako da malo da taj osmeh da... Dobro. Nije lako raditi ove show-ove. Zabavne emisije. Ne, nije. Mislim, mi radimo drugu formu. Nije ono čista zabava, ovo je ipak malo ozbiljna zabava, tako? Što doprinese ljudima da nešto i čuju i da se zabavimo i da lepo popričamo. E sad, to tvoje iskustvo, koliko te posao odvraća od toga da pomisliš nekoga kome neka pomoć treba, da mu nešto pomogneš ili nešto. Često u životu je bilo tih situacija da ne može posao da stigneš da pomisliš nekoga kome nešto potrebno, tako? Pa dobro, to jeste. To si u pravu. Evo, sad smo malo uzbiljili temu, ali mora da se izdvoji i malo to parče vremena i za nekog drugog. I da tom nekom drugom malo pomogneš. Ali ja stvarno tih problema nisam imao i nikad nisam voleo da neki svoj da tako nazovem, mada je to posljednje vreme to malo onako zvuči, meni zvuči malo jeftino, taj humanitarni rad. Nikad nisam voleo da ga komercijalizujem. Naravno. I nikad nisam voleo da to pozovem, ne znam, 10 fotoreportera i ne znam, 5-6 televizijske ekipa, pa da dođu na lice mesta, pa kao, e, to si ti uradio, ja sam ovo uradio, molim vas to objaviti. Zato mi ne radimo kroz novac, nego šta ko može da pomogne i to je dobro. Prvo ja moram da kažem da u poslednje vreme meni smeta, kao građan ove zemlje, kao nekom koji je rođen u Beogradu, da se pojavilo i da ljudi mole i da više ne znaju na koje vrate da pokucaju, da zakucaju i da traže novac, ne bili pronašli rešenje za svoje izlečenje.
Nažalost, država je siromašna i ne može da pomogne svima, nažalost, kažem, jer ja ovakve apele nigde u svetu nisam video. Možda će neko sad reći, lažeš i nisi u pravu, ali imao sam tu priliku da...
Ovde dođe, prvo nam ne veruje, onda misli da prosto ne postoje ljudi koji mogu sa njima da podele i neke njihove najteže trenutke, a onda postanemo svi onako jedna velika porodica koja deli i lepe i ružne stvari iz njihovog svakodnevnog života. Naravno, mi ovde ne govorimo neistinu, mi se prosto susrećemo sa ozbiljnim problemima, rešavamo ih, ali u toku dana, kažem, živimo kao jedna normalna porodica. Malo se smejemo, malo se svađamo, malo učimo i sve je to prosto jedan deo odrastanja njihovog. Kolega, hvala Danijela vama, da se zahvalim u ime ljudi sa Megatrenda i firme Don Don i tvoje kolega što ste nam večeras dozvolili da budemo deo ovakve porodice i što smo večeras ovde sa vama. I zaista nam je lepo. Toliko ste lepi i toliko ste dobri. Znači, sve slušate, sve što smo rekli, rekli smo im da se ne okreću. Gledaocima da napomenemo da deci ne bi trebalo snimati lice, zato oni sede večeras ovako. Ne bude zabune. Sa nama je profesorka Megatrenda Ljiljana Manić. Recite nam, kako je proteklo ovo pripremanje poklona? Nama je bilo tako zadovoljstvo danas što smo mogli da uručimo poklone deci, da upoznamo ove divne ljude koji sa njima rade i da na neki način pomognemo prihvatilištu. Megatrend univerzitet je i ranije učestvovao u humanitarnim akcijama, učestvovaće i nadalje i kao ustanova. Organizovali pomoć nekim dečjim obdaništima, pomagali kolegama kojima je pomoć potrebna. I ja sam sigurna da među vašim gledaocima ima toliko dobrih, časnih i divnih ljudi koji bi isto tako pomogli. Nažalost, neki ljudi čekaju jasna uputstva, neki misle ima ko je plaćen o tome da brine, ali ta činjenica da u našem gradu postoje deca koja bez ovog prihvatilišta ne bi imala dom, mora kao alarm da zvoni u glavama svih nas i da se trudimo svi da pomognemo i ko kad može i koliko može. Mi smo se trudili da osmislimo nešto što će deci biti zanimljivo, pa smo doneli paketiće, da malo budemo praktični, pa smo doneli neka sredstva za higijenu i videla sam po reakcijama da nismo pogrešili. Da, čuli smo, evo danas u redakciji sve kolege koje su bile ovde kažu kako su oni bili neizmjerno srećni. I samo je nešto da kažem, to je da vas pohvalim, dok neki čekaju alarm, drugi se humanosti uče. Sa nama je studentkinja Milica, druge godine Megatrenda. Da. Milice, koliko ti ovo znači? Je li ovo lepše nego da si položila ispit? Zavisi koji. A što u mene, Milice? Možda kod vas imam sutra, ali to nije ni bitno sada, nego ovo je zaista, smatram da je jedan izvanredan način da pokažemo neku vrstu humanosti i ljubavi. I za mene je ovo bilo izvanredan događaj. Jako sam zahvalna što sam dovedena u tu situaciju da mogu da pomognem. Ja pozivam sve ljude, jer ovo je neka vrsta pomoći koja ne može da se dobije na drugi način. Koja znači nama. Svi držite Milici sutra pesnice, ima ispit. Važi? Studio, evo čuli ste kako nam je lepo i ne zaboravite, 16 kreveta je još potrebno. Čujemo se, Jelena, kasnije, vidjet ćemo se i posle. Hvala na ovom uključenju. Videli smo, sad ćemo malo da prokomentarišemo deo priče. Dejan je već imao ideju da kaže. Zabavi neko da počne da radi svoj posao onako kako treba. Ako su problem, koliko krevete?
16. Ako je problem u ovoj zemlji ili u ovom gradu ili već ne znam kome 16 kreveta, pa dajte da vidimo ko je tu odgovoran za ovo. Znači da ne dolazimo u ovakvu situaciju. Ali to je samo u ovom prihvatištu, pa koliko ima, već ima, da. I koliko kreveta i šta još sve treba. Pa dajte da napokon da počnemo da radimo svako svoj posao, da vi i ja vodimo emisije zabavnog karaktera, da zabavljamo gledalce, da naše dragi dame lepo pevaju, da imaju fantastične koncerte i da grupa Kal ovaj gostuje za novu godinu. Doduše, večeras je Badnji večer, tako kako je u prilike da i čestitamo, naravno, Badnje večer svim katoličkim vernicima. Ali u svakom slučaju, evo, ajmo, ovo je jedna lepa akcija. Drago mi je što ste nas pozvali, odnosno mene pozvali i što ste prikazali snimak, odnosno uključili se uživo. Pa dajte da pronađemo tih 16 kreveta sad, večeras. Ajde, ili imate broj telefona ko može da se javi? Imamo broj telefona, 361-2111. Nadamo se da će se neko javiti do kraja emisije. I da ljudi zaista shvate, stvarno se nadamo. Ali to nisu samo kreveti, ali tako? Nisu kreveti problem samo još. Nisu samo kreveti problem. Pelene su problem. Pelene za odrasle su problem. Mi smo ovoga puta uspeli nešto da obezbedimo. Kasnije ćemo imati link i iz prihvatilišta za odrasle i stara lica. Kod njih je situacija isto tako vrlo kritična. Znači imaju 43 ili 5 nepokretnih ljudi, a 3 pelene...
našta te marala, voj si pari, naštija sarala, naštija sarala, naštija sarala, neki uči psire vol. Od 26. do 31. decembra, Batajnički drum 1, Zemun. Na jugoistoku Srbije postoji područje izuzetnih odlika sa izvorima kvalitetne vode iz netaknute prirode. Na 1500 metara nadmorske visine izvire Vlasina voda koja se flašira u najsavremenijoj fabrici. Sve veći broj zadovoljnih klijenata u čijim domovima i firmama je Vlasina prisutna. Dovoljno je da nas pozovete i brzom isporukom naših zaposlenih dobijete najkvalitetniju vodu u Srbiji sa najmanje suvog ostatka i natrijuma. Više vredi. Beogradski taksi 19801. Udruženje rock muzičara Srbije vas poziva na Part 3. Dom omladine Beograd, 26. decembar u 20 časova. 12 najboljih autorskih bendova. Specijalni gost Feud The Bibidus. Dođite, podržite novu srpsku rock scenu. Bar. Iza svakog dobrog putovanja stoji Way Out. Unesimo vidrinu i u ove domove što se zovu svratišta. Nekome su dom, nekome svratište, ali eto, mi ih tako zovemo. Nećemo da kukamo. Nadam, kad pogledamo tu atmosferu i tako dalje, kako njima ulepšati novogodišnje praznike i te praznično veselje? Možda neko da ih obiđe ovako. Pa, novogodišnje noći, nećemo to očekati od naših zvaničnika, to oni nemaju vremena. Oni dobro, su, ali njima je dovoljno i da neko poznat ih možda dođe, svrati, vidi ili se pojavi u ovakvoj jednoj emisiji i eto da kažemo, ne poleti samo zato što je poznat i što ga ljudi vole, već ostavi delić srca za one kojima je to potrebno. Dobro ste rekli, ne treba samo da bude povod Nova godina, Božić ili ne znam, do duše mi Srbi imamo dosta tih praznika, jel da, pa onda ovaj, neradnih i radnih dana, ali ovaj, samo da ne budu ti dani. Je li tako povod? Pa onda ajmo malo da upalimo kamere i tako dalje. Ima jedan novi predlog za Sveti ponedeljak. Da. Posle vikenda da se ne trči odmah. Svaki dan, mislim, da svakodnevno i mimo apela i mimo svega, da prosto probudimo svest. Vi ste dobro rekli da je porodica na prvom mestu i ako to krene od porodice i ako naučite svoje dete ovaj, kako treba da se ponaša i prema drugoj deci koje nemaju roditelji da priušte to što vi možete svom detetu, onda ste uspeli u toj čitavoj misiji i onda polako kreće taj sistem. Ali to moramo tako da se vratimo na školu, naravno prvo porodica, pa škola, pa sve onda ostalo. Suzana, bi uspješan koncert u Sava centru. Jeste. Vi sad hoćete malo da vratite ovaj, što kaže, osmeh na lice, šalim se, ali sam htela samo nešto da dodam. Nama je prosto naše vreme nametnulo vreme, kako bih rekla, tako? Što znači da nekad nemamo zaista vremena ni za sebe same, a kamoli za one najbliže, a tek da ne pričam drugim stvarima. Znači, to ljudi ne rade namerno. Da ne žele da pomognu, da neće. Prosto, to se ne dešava namerno. Mi smo tu da pomognemo kad god je bilo potrebno i kad je god je potrebno. Evo, konkretno ja, od srca uvek želim da pomognem i zato niti pričam, niti to objavljujem, niti reklamiram kao humana osoba. Mislim, mi kao ljudska bića smo naravno humane. A nećemo sad u sebi da pričamo. Ali, da čujemo jednu... Ali ovo sam htela samo još da kažem. Lepu ariju za novogodišnji kao novogodišnji pokloni. Znači, ne trebamo samo da kritikujemo, zato što stvarno nije baš takva situacija. Lepo je da smo večeras pozvali. Nije takva, gore. Upravo dali ste telefon da ljudi koji, eto, možda i drže neki nameštaj, mogu da se jave. I to će biti opet neki vid reklame. Pa neka se oni reklamiraju, ali neka naprave dobro delo. Naravno. A koncert je bio fantastičan. A da čujemo jednu ariju za poklon. Ne, neću ti izgrevala. Pa, ne ja sada... nemam pravo da se odmorim. Pritom, još, još je sedmično. Zamisli da je bokser. Evo, zamisli da je Mike Tyson. Recimo, da čujemo, odnosno da vidimo jedan lep krošće.
Može jedan lep kroše, može jedan lep kroše, ona je o sole. O sole, onako. Sekvenca jedna. Mnogo voli da sluša muziku. Vidim ja da volim. Ja volim operu, sekvenca. Pa nije originalno, prošle put sam to uradila, ali šalim se. Evo sad ću vam reći, pošto je to bilo pre tri večeri u Sava centru i zaista je bilo predivno. Dobro. Bilo je puno i publika je, koliko sam ja mogla da vidim, uživala. Imala sam priliku da sa tenorom iz Italije otpevam nekoliko dueta, pa smo imali jedno divno iznenađenje. To je bio naš proslavljeni glumac Branislav Lečić i jedna mlada glumica Nevena Ristić, koji su inače u seriji Vojne akademije.
set reciklaži. Hvala još jednom, oni nisu želeli da učestvuju danas u našem programu, ali možete ih vrlo često videti i u našem jutarnjem programu, kao i u drugim segmentima, jer se bave nekim itekako zanimljivim stvarima u ovim vremenima kada je reciklaža sve važnija i važnija, ali dosta sam ja pričao, tu je Ivana. Ivana, izvoli. Hvala i evo, ja ću ovdje napomenuti, a evo prilike da iskoristim i prisustvo direktora Studija B da kažemo koliko je ovakav čin važan u ovom trenutku. A evo da zahvalimo i ovim korisnicima koji su večeras ovdje sa nama u velikom broju trpezari i željno iščekuju da vide kako to izgleda uopšte, da evo mi malo prenesemo delić atmosfere, da donesemo te, kako smo rekli, i kočije Deda Mraza i sve ono što je u njima. Pa evo da ja ću odmah da iskoristim priliku pre nego što i nešto progovorim sa vama i pre nego što kažemo da ovakve akcije trebaju da budu kontinuirane, da nam samo kažete, evo direktore, iskoristim priliku koliko je važno u ovim trenucima, a mi smo tu negde, možemo da kažemo posrednici, da spojimo onima kojima je pomoć najpotrebnija i oni koji to mogu da daju. Apsolutno tako. Mislim, ono što ja stalno ponavljam je da studio kao kuća ne može da donira na taj način, ali mi smo uvek tu da pozovemo, da pružimo priliku onima koji žele da pomognu i da nađemo pravo mesto gde će te donacije otići, a mi možemo da stojimo, ono što kažemo, da stojimo dobri, da to neće završiti niti u pogrešnim rukama, niti će biti nekakvog, ono, narodski rečeno, muljanja sa nekim novcem ili... Nažalost, se pominje i na neki način verovatno i događa. Znači, to i u ovim vremenima, ne znam, božićnim i novogodišnjim i u oni koji imaju malo više nego što im činje Rijanj ovih linkova, odnosno posle ovakvih priloga, odmah da nas teraš da sviramo. Nismo jer mi možemo da samo blues da sviramo, zaista. Ne, a blues je ništa drugo nego kad se dobar čovjek osjeća loše. A jazz? To? Dragane, jazz? Jazz isto to. Da, izvoli. A mi smo takav narod, pogotovo vi ste takav narod. Romi su neviđen narod. Da? I nevjerovatno imate energiju. Ja bih volao da bar 10% te energije prebacite svima nama. I, ovaj, i, oni, i onda kad si najtužniji, vi kad ste najtužniji, vi kad...
I neću biti tužan, neću biti nešto ni pretjerano veseo, mada imam više razloga da budem pretjerano veseo. Dakle, 10. januara 2014. godine izlazi CD grupe Kal koji se zove Romologija. Odlično. Za srpsko tržište i on će se deliti zajedno sa nedeljnikom Story. Šta znači to za srpsko tržište? To znači da je album izdat već u Engleskoj za izdavač kuću koja se zove Ark Music, u Poljskoj za izdavač kuću koja se zove Lou Rock Boys i sada idemo na srpsko tržište. Kad si rekao 10. januara, ja sam se upušao da nisi htio da najaviš neki smak sveta. Ali ovako, najava ovog... Ne, to je bilo prošle godine za moj rođen, 21. Ništa se nije desilo. A sad smo proslavili godinu dana od smaka sveta. Nije se desilo ništa. Ne, desilo se, pa mi smo sada na drugu. Znači, muž je mor. Ne, mor. Ne, čekajte. Dajte čoveku. Za supruge, Suzana supruge imao smak svetog poklona. Dakle, ovako, evo je smaknuo. Mislim, to januara 2014. godine za srpsko tržište izaći naš novi album koji se zove Romologija za nedeljnik koji se zove Stok. Bravo, draga. Ja mogu ja nešto da kažem? Može, pijem ovu vodu, volim ovo da jedem. Može, ali marketing. Malo marketing, malo da se da. Jeste, tačno, tačno. I vi ste na RTS-u imali emisije, Teleton, ili tako se zovu. Jeste. Kakav je tu bio odziv sugrađana, pre svega? Pa, ono ko sam ja upoznat u celu priču, uglavnom su tu veliki sponzori, velike kuće, uglavnom banke, jel tako, koje su odmah uključene u tu celu priču. Čekaj, dobro stojiš sa bankama? Ja ne, kao i 80% građana kad mesečnu ratu za kredit morate da izvojite. Ali u svakom slučaju, takve emisije postoje u svetu. I to je dobro da odmah namenski se napravi takva vrsta emisije i onda pozovete poznate ličnosti koje će se javljati na telefon i evo to prilike da gledaoci razgovaraju sa njima. Tako da je to jedna lepa akcija. Ovo je šteta što nije malo češće, ali nadamo se eto, možda je ovo dobar povod da pozovemo ljude koji organizuju da se ponovo pokrenemo banke. Taj smak sveta se uklapa u priču i Suzana je rođena, je li tu neka banka učestvovala u poklonima? Ili je muž bankar, pa je skoro propao. Svaka humana akcija je dobro. I dobro došla. Deki, iskustva sa poznatima, da li se rado odazivaju akcije? Pa ne, pa ja mislim ko sad ne želi da se odazivaju. Evo, ja sam pevala puno. Sad moram da se hvalim. Naravno. Ako ne znam da li je pristojno. Jeste. Mnogo sam pevala te neke humanitarne priredbe, da kažem. Recimo, za organizaciju Naša Srbija, koja i sada to. Bila sam na Tari, pevala onoj deci tamo. Više puta sa mojim orkestrom, pa onda i sa mojim saradnicima, bivšim Flamingosima i tako dalje. Pa onda... Nisu bivši Flamingosi? Ne, nisu oni bivši. Nego bivši vaši saradnici? Bivši moji saradnici, da. Pa da, išli smo tamo istim povodom. Radili smo humanitarne koncerte, organizacija Naša Srbija. Tada je bila pokrovitelj prva dama tadašnja, Tatjana Tadić. Pa onda, recimo, u vreme američkog ambasadora Montgomerya, znate da su taj bračni par moji fanovi, jel? Mnogo je bilo tih takvih. Gospođa Montgomery, naročito za onkologiju smo mnogo radili, mislim, za Onkološki institut. Mnogo je bilo takvih priredbi humanitarnih. Uvek se rado odazivam, kad god mogu. Jer to mi je ovako, prvo sam sentimentalna jedna duša, tako sam i vaspitana i tako se i osjećam. I nikad mi nije teško i uvek ću se odazvati. Što se tiče prihvatilišta, u mom komšiliku je Krfska ulica. Kad god, znate ono, kad sređujete ormane, zimske, letnje, obavezno to ide tamo ili možda u Crveni krst tamo. Não foi que era eu. Era eu. Só fui. Daí. Eu. E era a gente jogar com as boas. Pus. Desse ter eu. A periódica. Estilo razão do corpo. Não.
Nu se poate. Ori fac cu strânt odată de lemn, după o scăsă. De ăștia de ciment. Beton, da. De alea. Când era de două ori am dat bani pentru curent. Apoi de nea altul ordin că nu se poate. Și a rămas așa și n-a mai făcut nimeni și alții primarii și-au făcut ei tot și pentru noi aici sănătate bună. Câteva sute de humidureni din 15 localități vor trece și peste aceasta tot curent electric. Case comune cu lămpi pentru care nu se mai găsesc sticle și nici combustibil. Ei nu au avut norocul ca cineva să le ofere o mână de ajutor. Koji se javljaju, sinoć nismo imali taj problem, dobili smo informaciju da ne samo nas, nego i druge televizijske stanice ometa nekakva fantomska rumunska televizija i koja se pojavila od jednog u našem eteru, pa eto, kad je ta Evropska unija... Da neće biti muzike, šta? Neće biti jedni. Tamo je Pančo. Malo se preklapamo, pa se oni malo povuku, pa se ona ponovo uklope u naš signal, tako da ne vidite ništa. Kad uđemo u Evropu, oni će prestati da preskaču s tim signalima. To je sad samo tako, malo su ga dečaci pojačali. Pozivamo Evropsku uniju, Evropsku komisiju i sve ostale da reaguju. I sad nastavimo dalje s emisijom. Apelujemo da odmah reaguju na to i da nastavimo s emisijom. I tako dalje, i tako dalje. Postoje neke tako zakon o frekvencijama, frekventnom opsegu i tako to. Dobro, imat ćemo još neku emisiju. Ćemo pevati, pevati, pevati. Mnogo ćemo. Ne, ne, ne. Vidimo se, ali nas malo... Ne, ne, oni ljudi videa, ali malo se to preklopi. Ne, onako, mešaju se signali. Pozivamo i Rumune da reaguju i njihovog ambasadora da pozove tamo. Da se to reši. Nastavljamo dalje. Pa da ih zamolimo na rumunskom. Da, eto, mi se malo povukli.
nastavljamo dalje i još ovo podožilje, možemo i mi da pojačamo signal, tako? Da, da. Pojačajte signal, do buku nešta, odmah. Izvoli. Nastavljamo dalje i nekako čini se da ono što nikako večeras ne smemo da izostavimo jeste priča o porodici i tome koliko je to važno. Nado, vi ste svoju karijeru potpuno podredili porodici. Pa ne potpuno, ali to je bio moj izbor. Ja sam tako želela, naravno. Teško je uporedo praviti karijeru i da porodica bude zdrava. Naravno, to znamo. To su zahtevanje ovaj naš posao. I tako da sam se ja u jednom delu svog života, to kad sam bila mlada, ono, A nije tako, nemojte, molim vas. Nabi, gledajte to nam. Ali vidite, mnogo lepo. Hvala, neki. Božanstveno. To je naša generacija 67. Tako. Dobro, i Suzan izgleda odlično. Pa mi smo ista generacija. Pa da, imamo dobro. Suzan je nešto starije od nas. Znači, svestan izbor, znate da ja sam iz malog mesta vaspitana da je porodica na prvom mestu. A posle ovo sve drugo. I nije mi uopšte žao zbog toga, tako sam želela. I evo sad imam vremena, sad su deca odrasla, porasla i sad se baš onako, moje vreme tek dolazi. Ju, kako? Pa ne, vidiš da ruši ne da... Ali obećavam. Sudovi se ne peru, sudovi se bacaju. Obećavam da ćemo uvek ravno da je nešto. A sad ako imaju neke snimke, neka puste, brate. Preko ovih Rumuna makar, nema veze. A sada molimo muziku van studija. Sada van studija imamo ponovo link, ponovo koleginica Jelena Zorić. Pa da pogledamo i Maca, dragi kolega. Jelena. Jeste, tu smo. Dobroveče studio, tu smo opet Maca i ja, moj kolega. Imamo sada gošću sa studija B. Snežana, govorimo o fudbalskom turniru koji predstoji za dva dana. Isto humanitarnog karaktera. Žene sa studija B su se organizovale, alarmirale i druge i borimo se za Milan ovaj put. Šta je do sad urađeno? Šta je još potrebno? Milana je operisana i trenutno se nalazi u Turskoj. Trebala bi da se vrati, ja mislim, koliko za ovaj vikend, ali to ne mora da znači da su svi novci prikupljeni, oni koji su bili potrebni za operaciju. Prikupili smo dovoljno novaca da dete ode na operaciju i da se operiše, ali sad treba isplaćati sve to, jel? Verovatno i bolničko lečenje i šta još sve, jel? Ona bi trebala za nekih možda 6 meseci ponovo da ode na još jednu korekciju noge. Dobro, ti pozivaš ljude, ko sve učestvuje, da čujemo? Joj, pa znaš ko učestvuje? Komunalna policija na prvom mestu, Naksi radio, Radio Beograd prvi program, Radio 202, ženski fudbalski klub Kalemegdan, ženski fudbalski klub Sloga iz Zemuna, Crvena zvezda, sportska gimnazija, zdravi stilovi života, fondacija Osmeh na dar, drugarice njene koje će nositi majicu sa SMS brojem koji je 5822 za pomoć Milani Miljušević, kafanski selektori, to je portal sportski. Ja ću s njima, dobro. I naravno mi carice, jel, sa studija B. Šta još treba da kažem? Treba da kažem da će to biti na sportskom centru Voždovac na Banjici, Crnotravska, broj 4,
Tako je, od 5 popodne do 7 uveče. Nadam se da ćemo nekako da se organizujemo i da se iskombinujemo, da odigramo te sve utakmice. Važić, ti si sve rekla što je potrebno. Ono jedino što je potrebno ja da ponovim, to je da niko ne zaboravi i da svi pošaljete SMS na broj 5822. Minimalno je 200 dinara. 200 dinara je minimum ulaz za ženski futbal. Igraće se bez brusalter. Možda i dresov, bit će dresov. Dobro, još deca nisu otišla na spavanje. Malo ja da preuzmem ovaj razgovor. Minimum je 200 dinara. Znači, budite humanitarni. Jedno pivo, dva manje i da bude to okej. Mi smo za Milano predstavljama Halac, kad je bila beogradska premijera, klub Fabrika i klub Vanila su otkupili dio ulaznica.